Poštovani pratioci Kulturnog centra Novog Sada, dobrodošli na još jednu tribinu na kojoj ćemo govoriti o trenutno najaktuelnijoj temi koja svakako opterećuje međunarodne odnose, koja je nešto što je fokus celokupne svetske javnosti, a pogotovo evropske javnosti, naravno mislim na ovaj rat u Ukrajini, s tim što ćemo ovaj put govoriti prevashodno o posledicama koje će taj sukob imati po Rusiju. Naime, razlog zašto sam se između ostalog opredelio baš za ovu temu je u tome što ste na kraju krajeva vi to tražili. Kulturni centar Novog Sada me je obavestio da nakon moje prethodne tribine u kojoj sam govorio o posledicama koje će taj rat imati po Evropu, da je bilo predloga da govorim upravo o tome kakve će posledice taj rat imati po Rusiju. Suštinski, da, napravio sam i ja tu mali propust, jer govorio sam o posledicama po Evropu, isključio sam Rusiju iz Evrope. Naravno, nije to ni malo slučajno, nije da spadam u one koji smatraju da je Rusija više azijska nego evropska zemlja, po teritoriji to svakako jeste, ali po stanovništvu, kada vidite da verovatno oko 80% ruskog stanovništva živi u evropskom delu Rusije i kada vidite da je rusko društvo suštinski evropsko društvo u punom smislu te reči, a tu mislim pre svega da pripada tom zapadnom civilizacijskom krugu, jer nećete vi naći neku posebnu razliku između i načina funkcionisanja i ponašanja i rada i života, kulture generalno u bilo kom evropskom gradu ili ruskom gradu, razlika tu suštinski ne postoji, ni način oblačenja ili bilo šta drugo, to je jednostavno deo tog civilizacijskog kruga. Nego jednostavno razlog je bio taj što sam govorio pre svega o Evropi u političkom smislu, Evropskoj uniji na prvom mestu, i što sam negde želeo da Rusiju i posledice po Rusiju isključim iz cele priče, ali da kojim slučajem sam to uključio, imali bismo verovatno dodatni 45 minuta u najmanju ruku razgovora na tu temu i onda mi je bilo logično negde da se to razbije na dva dela. Eto, to je jedan od razloga. Drugi razlog je svakako to što, evo, februar je mesec ove 2023. godine, što znači da se navršava godinu dana od te specijalne vojne operacije koju je Rusija sprovela i sprovodi u Ukrajini, od eskalacije sukoba u Ukrajini, kako god hoćete, i to je taj jubilej koji obično koriste ljudi da prave neki presek godišnjice rata, godišnjice sa tih tragičnih događaja. I možda nakon godinu dana zaista možemo mnoge stvari realističnije da sagledamo. Čini mi se da to zaista jeste tako, pogotovo one stvari koje se tiču samog otpočinjanja specijalne vojne operacije, razloga zašto je počela baš tada, 24. februara 2022. godine, ne ranije, razloga koji su naveli rusku stranu da se baš opredeli za taj način delovanja u rešavanju ukrajinskog problema. Mislim da su nam tu stvari mnogo jasnije i da se to sad negde iskristalisalo, tako da ću na to staviti svoj fokus, naravno, ali ću govoriti o tome negde kakve su perspektive ovog sukoba, jer mislim da su nam i tu stvari jasnije. U početku definitivno nismo mogli sve sagledati na jedan sveobuhvatan način i nismo bili sigurni, ja mislim, prvih mesec dana da li će to trajati još nedelju, dve, još mesec dana, ili će trajati još tri meseca, ili možda će trajati 10 godina. Danas su nam neke stvari ipak tu jasnije i imamo pokazatelje na terenu koji su sada takvi kakvi jesu i možemo mnogo toga izvući kao pouku i kao neki zaključak iz cele situacije, ali naravno ono što jeste najvažnije, to ćemo ostaviti za kraj, to je kakve će to posledice i ekonomske i geopolitičke imati po Rusiju, a bit će i jedne i druge svakako. To je nešto što se ne može zaobići. Naravno, započeću ovaj razgovor na način na koji sam započeo i prethodnu svoju tribinu, a to je, mislim, da moramo napraviti jedan mali istorijski uvod, a to je da objasnimo kakva je pozicija Rusije bila uoči samog otpočinjanja specijalne vojne operacije ili ti u predvečeri tog 24. februara prethodne godine. Tek kada to negde, nadam se što kraći način elaboriramo, mislim da ćemo onda razumeti zašto se Rusija baš tada odlučila da se upusti u tu akciju. Naime, ne treba se, mislim, previše vraćati u prošlost, iako kada vidite Vladimira Vladimirovića Putina, ruskog predsednika, on je zaista i u predvečerje same operacije, kada se obraćao javnosti, se vraćao i duboko u istoriju, ja mislim da se vraćao u srednji vek još, objašnjavajući odnos Ukrajinaca i Rusa, ili malo Rusa i veliko Rusa.
Tako da korene možda sukoba možemo tražiti svakako ranije i cele ove eskalacije, ali ne bih se vraćao toliko, ja bih se vratio pre svega u kraj 80. godina prošlog veka i završetak tog veoma važnog hladnog rata, višedecenijskog hladnog rata koji je vođen s jedne strane od istočnog bloka predvođenog Sovjetskim savezom i njegovim savezom država Varšavskim paktom i s druge strane smo naravno imali taj zapadni NATO savez okupljen oko Sjedinjenih Američkih Država, ideološki dva suprotstavljena bloka, politički, geopolitički dva suprotstavljena bloka, sukob koji je, rekoh, trajao decenijama i koji je okončan krajem tih 80. godina prošlog veka, na taj način što je Sovjetski savez poražen i što je naravno imalo dalekosežne posledice, ne samo na taj način što se raspao Varšavski pakt, što se raspao taj sovjetski blok, već i mnogo veće posledice su bile u tome što se raspao i sam Sovjetski savez, ili što ruski predsednik neretko je isticao raspala se istorijska Rusija. On suštinski za Sovjetski savez smatra, što je važno za razumevanje teme, da je bio ništa drugo do istorijska Rusija i drugi naziv za Rusiju. Zvao se Sovjetski savez ili Rusija, to je, ili Ruska imperija, to je sve jedna te ista država po njegovom mišljenju, suštinski jeste. Granice su se više manje menjale, ali i Sovjetskog saveza i Carske Rusije, pogotovo nakon Drugog svjetskog rata, ne u nekim preteranim merama. Tako da je to bila jedna epohalna posledica po međunarodne odnose i po rusko-nacionalno biće, i to moramo naglasiti. Za Rusiju je to bila kataklizma epskih razmera, jer ne samo teritorije koje su vekovima prikupljali ruski carevi ili koje je i Stalin vraćao Rusiji, a u okviru Sovjetskog saveza, da su ih izgubili, što je samo po sebi nešto štetno, nego su ostavili i milione, desetine miliona svojih sugrađana u drugim tim bivšim sovjetskim republikama. Tako da samo u tom aspektu je Rusija preživela jednu nacionalnu katastrofu. Međutim, nije to sve. Na sve to Rusija je preživala i jedan potpuni ekonomski kolaps. Inače je ekonomija i ekonomska kriza bila negde nešto što je uzdrmalo taj sovjetski blok, ali nakon raspada Sovjetskog saveza i nakon svega onoga dalje što se dešavalo, Rusija je doživala potpuni ekonomski debakl, katastrofu u pravom smislu te reči. Jednostavno, ta politička elita koja je nakon raspada Sovjetskog saveza, tokom i nakon raspada Sovjetskog saveza predvodila Rusiju, oličena u Borisu Jeljcinu, nije suštinski ponudila adekvatan odgovor ni na jedno od važnih pitanja za rusko društvo tog vremena. Nakon raspada Sovjetskog saveza, Jeljcin nije uspeo da odgovori na pitanje duboke ekonomske krize u kojoj se zemlja nalazila. On je smatrao da će se to rešiti privatizacijom, tim promenama u ruskoj privredi, na taj način što će ruska privreda početi da funkcioniše kao zapadna privreda, kapitalistička privreda, i na taj način će se ispraviti sve anomalije. Naravno da to ne ide baš tako i naravno da je to proces, i ono što je usledilo je pljačkaška privatizacija, promena svojinskih odnosa u ruskoj privredi, koja je u stvari Rusiju još skuplje koštala. Uzak krug ljudi oko vlasti, okupljenih oko vlasti, tajkuna, magnata ili oligarha, kako god hoćete, je dograbio faktički ekonomsku moć zemlje, državu pretvorio u svoj plen, sredstvo svog bogaćenja, i oni su zaista postali preko noći milijarderi, oni koji kontrolišu nekada moćne društvene kombinate, državne kombinate, i ne samo to, kontrolišu i resurse, i izvore. Oni kontrolišu energente, oni kontrolišu rude, oni su ti koji su zaista gospodari ekonomske budućnosti Rusije. Izvinjavam se. E, to je bila ekonomska realnost te zemlje. S druge strane, stanovništvo Rusije koje je naviklo na kakvu takvu sigurnost, ne bogatstvo, u Sovjetskom savezu nije se živelo bogato, možemo to slobodno reći, ali su navikli na sigurnost u komunističkom sistemu. Završi se školovanje, nađe se posao, to je negde bilo suštinski zagarantovano, sigurna plata, ne nešto velika, ali sigurna plata, to je davalo ljudima neku sigurnost. Sada se preko noći sve promenilo, nema više ni te sigurnosti, nema posla. Ljudi se otpuštaju masovno, kolaps je apsolutni ekonomije. U tim okolnostima, kad gledate one američke filmove koji prikazuju Rusiju tih 90. godina kao zemlju u kojoj je, rekao bih, ljudski život bio najjeftiniji, jeftiniji od svih drugih stvari, mnogih drugih stvari u ruskom društvu, suštinski to jeste bilo tačno. To je jedan, ponavljam, dubok ekonomski kolaps u koji je zemlja upala, na koji se onda dovezao i taj moralni kolaps društva, i onda je, zaista možemo reći, Rusija upala u jednu
dubiozu iz koje nije delovalo da se lako može izvući. A pogotovo što Jeljcin nije našao odgovor ni na druga pitanja, na primjer, nije našao odgovor ni na to pitanje na kojim postulatima će država funkcionisati. Ili vi kad sklonite komunistički sistem u kojima je decenijama Rusija funkcionisala, pa kad sklonite ne samo komunistički sistem, nego sklonite i jednopartijski sistem, vi morate ponuditi neku alternativu i određene ideološke postulate na kom će ta nova država funkcionisati. Jeljcin je tu pokušao da vrati, da zaustavi vreme, da izbriše to sovjetsko nasleđe i da se odmah prebaci na carističko nasleđe. Kad vidite simbole koje on vraća i himnu koju vraća i kad vidite zastavu koju vraća, on se vraća u taj caristički period, ali ako imate decenije komunizma koje su negirale išta dobro u tom carističkom periodu, sad te generacije preko noći treba da se resetuju i da kažu, op, ipak je to sve valjalo. Sve što smo učili godinama u stvari nije bitno. Preko noći je ispalo da ipak taj caristički period tako valja. Ne ide to tako. A nije bilo ni dovoljno odlučnosti da se te reforme sprovedu i da Rusija se postavi na jedne druge principe jačanja nacionalizma, što bi suštinski rekao da je bio smisao tih reformi koje je Jeljcin želao da sprovede u društvenom smislu, tako da ni one na kraju bez te odlučnosti nisu suštinski dale rezultate. I zemlja je suštinski bila pred potpunim slomom i najvažnija promena koja se dešava, koja će odrediti dalju sudbinu Rusije, u stvari odlazak Borisa Jeljcina i dolazak Vladimira Vladimiroviča Putina baš početkom 21. veka, to će se ispostaviti kao ključna promena. Mislim da je Dobrica Ćosić, naš veliki pisac, u svojim dnevnicima koje je ostavio, ako se ne varam, to značio kao moment kada je Ruska komunistička partija, naravno figurativno govori o Ruskoj komunističkoj partiji, ali KGB u stvari bio taj koji je, a sada FSB, promenio se i ta služba bezbednosti, odlučila da izabere novog lidera Rusije, ono koji će stabilizovati prilike u zemlji, koji će promeniti tu realnost u kojoj se zemlja nalazi. I zaista vreme je pokazalo da je ta promena bila značajna. Vladimir Vladimirović se upustio pre svega u taj projekat vraćanja države pod kontrolu vlasti. U ovom slučaju pod kontrolu te grupe ljudi koji su direktno vezani za državu. To su ljudi koji rade u vojsci, u službama bezbednosti. Oni su ti silovici ruskog društva. Ljudi iz aparata sile koji zavise od te države. Njihovo materijalno stanje, njihov status u društvu zavisi od te države. Oni su duboko vezani za državu. Oni su ti koji preuzimaju dominantnu poziciju društva i vlast u Rusiji suštinski potiskujući oligarhe. I to jeste jedan od ključnih momenata, jer to je bio preduslov da bi Rusija započela svoj oporavak. Jer vraćanje nafte, pre svega, i gasa pod kontrolu države je bio preduslov za ekonomsko jačanje Rusije koje će se desiti u prvoj deceniji ovog 21. veka, a to jeste posledica između ostalog i obračuna koji Putin imao sa određenim tajkunima ili oligarsima. Nije se sa svima obračunao. Oni koji su prihvatili da rade za državu i da se odreknu onoga što im ne pripada, mogli su da zadrže svoje enormno bogatstvo. Ali bilo je oni koji nisu želeli da popuste, poput Berezovskog, Hodorkovskog. Međutim, država je tu bila nemilosrdna i obračunala se s njima zato što je znala da će svoj dalji razvoj bazirati na energentima, pre svega na nafti i gasu, i zato je obračun, na primjer, sa Hodorkovskim bio veoma i važan. U toj prvoj deceniji 21. veka, inače, nju je obeležio skok cene energenata. Tako da je nafta dramatično rasla, ako se ne varam, u jednom momentu je čak prelazila i 150 dolara po barelu, pa se čak govorilo i procenama da će ići na 200 dolara po barelu pre svetske ekonomske krize, pre 2008. Ali je to zaista Rusiji dalo šansu da se ekonomski oporavi. Rusija ne samo što je vratila skoro sve dugove iz prošlosti koje je imala iz Jeljcinovog vremena, kada je opstajala zahvaljujući zapadnim dugovima, kreditima zapadnim između ostalog, ne samo da je vratila sve te dugove, nego je ona dovela sebe da pred ovu specijalnu vojnu operaciju bude jedna od najmanje zaduženih zemalja od sveta. Ruski dug, ja ne varam, javni dug, ako se ne varam, manji od 20%, spoljni dug, manji od 20% brutodruštvenog proizvoda. Ako uzmete u obzir da, ne znam, teško ćete naći evropsku zemlju u kojoj je to ispod 60%, onda vam to govori o toj minimalnoj zaduženosti Rusije, o ogromnim deviznim rezervama, da one devizne rezerve koje je Zapad sada zaplenio iznose, ako se ne varam, koliko 630 milijardi dolara.
što je zaista impozantna suma deviznih rezervi koje su uspeli da nakupe. Ali to je između ostalog posledica i tog rasta cene energenata i što je država to stavila pod svoju kontrolu. Nije dozvolila da to više oligarsi uzimaju onako kako žele i troše za svoje potrebe za koje žele. Tako da to jeste bila dramatična promjena. Ali samim tim, kako se desila ta promjena, kako je Rusija ekonomski stala na noge, to je bio preduslov i daljeg oporavka. Putin, za razliku od Jeljcina, pravi jednu značajnu promenu kada je u pitanju način funkcionisanja države. On se zaista više posvećuje tom momentu jačanja nacionalizma u zemlji, budi taj ruski nacionalni duh, čvrsto vezuje, trudi se da veže Ruse za crkvu, jača taj uticaj crkve u društvu. I ono što je veoma važno, razume da ne može da briše sovjetsko nasljeđe u potpunosti, ili narod je suviše vezan za njega. Ljudi su odrastali u sovjetskom sistemu. I onda je napravio taj neki kompromis koji su mu mnogi zamerali, pa je vraćao petokrake u Kremlju, tamo odakle ih je Jeljcin skidao. Ponovo je davao akcenat na veliki otadžbinski rat i drugi svetski rat, ulogu Rusije u drugom svetskom ratu, na čemu je baziran u stvari taj novi ruski nacionalizam, da kažem, ili taj nacionalizam koji je razbudio Putin. Tako da je i tu uspeo negde da ojača iznutra koheziju u ruskom društvu, što jeste bio veliki uspeh, znači na ekonomiju i na dovezu i to jačanje unutrašnje države, Rusije, infrastrukturni oporavak zemlje, naravno ogroman novac je uložen u infrastrukturu, razvoj zemlje, na njen ugled u svetu i kad pogledate zimske olimpijske igre koje su fantastično organizovane, svetsko prvenstvo u fudbalu, radilo se na imidžu Rusije, i onda se Rusija osetila dovoljno jakom da ponovo može da se u potpunosti vrati u međunarodnu politiku ili na međunarodnu geopolitičku scenu u punom kapacitetu, a to je kao velika sila. I tu dolazimo u stvari do ključnog problema i momenta kada dolazi do tog sukoba između Zapada i Rusije. Ono što je Putin uradio, to je bilo da umeša Rusiju u rat u Siriji na strani predsednika Bašara el-Asada, što Zapad svakako Putinu nije mogao da oprosti, oni su želeli smenu Bašara el-Asada, Rusija je to svojom vojskom oružjem sprečila i pokazala Zapadu, Sjedinjenim američkim državama na prvom mestu, da ne mogu biti ti koji će diktirati međunarodne odnose i da suštinski više nisu neprikosnovena velika sila koja u svakom delu sveta može da nameće svoju volju. To je taj veliki iskorak Rusije u punom kapacitetu kao velike sile u međunarodnoj geopolitičkoj areni. Naravno, nije to ostalo bez svojih posledica. Zapad je nastavio da se širi na istok prema Rusiji i zadao je snažan udarac u Ukrajini. To su dešavanja iz 2014. Taj dešavanja na Majdanu, Kijevski Majdan, rušenje vlasti, proruske uspostavljanje zapadne vlasti. Međutim, ono što moramo suštinski razumeti, to je okidač za sva kasnija dešavanja. Ali suštinski povod je to što je Rusija i za specijalnu vojnu operaciju i za sve što će kasnije dešavati je to što je Rusija se osetila dovoljno snažnom i moćnom da može da sama brine o svojoj bezbednosti i da realizuje svoje nacionalne ciljeve i projekte. Vi kad vidite zašto je Rusija se opredelila za ovu specijalnu vojnu operaciju, imala je dva razloga zašto. Ključna, ponavljam, ključni, najvažniji je taj, okvirni je taj što je smatrala dovoljno jaka da može da se upusti u jednu takvu akciju. A druga dva su što je znala da će time zaštititi svoju bezbednost, pod broj 1, štititi interese nacionalne bezbednosti i pod broj 2 zaštitit će svoje nacionalne i državne interese. Šta suštinski želim time da kažem? Kada je Rusija doživjela taj kolaps nakon pada Sovjetskog saveza, Zapad je Rusiji jednu stvar obećao, bar kako se danas govori, ima mnogi koji to negiraju, ali je veoma važno, to je da se neće širiti na istok. Rusija treba da povuče svoje trupe iz Nemačke, iz bivših zemalja bivšeg Varšavskog pakta, što znači da napusti svoje saveznike nekadašnje, a za uzvrat Zapad će obećati da se neće širiti dalje na istok. To je navodno Gorbačovu formalno usmeno obećano, što je on prihvatio kao princip funkcionisanja sa Zapadom. Ono što je postalo jasno da to Zapad nikad nije imao nameru da ispoštuje i već 2009. ste imali širenje NATO-a na
1999. u vreme bombardovanja Jugoslavije te godine, imali ste širenje NATO-a i na Poljsku, ako se ne varam, i na Češku i na Mađarsku. Pet godina kasnije to širenje je uzelo maha, pa je to išlo i na Litvaniju, Letoniju, Estoniju. Ne samo da su se širili na zemlje Varšavskog pakta, nego su se širili na zemlje koje su nekada bile u okviru Sovjetskog saveza. Litvanija, Letonija i Estonija jesu zemlje u okviru Sovjetskog saveza. Ako Bugarska i Rumunija nisu bile, ove zemlje jesu. Tako da to je nešto što nije bilo ispoštovano. U svakom slučaju, pošto je se Rusija osetila dovoljno jaka da ne mora više da se uzda u neka usmena obećanja Zapada, da njena bezbednost neće biti ugrožena, oni su odlučili da direktno odlučuju o svojoj bezbednosti, što se moramo složiti da je pravo koje za sebe uzima svaka velika sila. Kao što Sjedinjene Američke Države neće dozvoliti da njihova nacionalna bezbednost zavisi od reči Rusije, pa kada u kubanskoj krizi Sovjeti dovoze nuklearno oružje prema Kubi, Amerikanci pod pretnju globalnim ratom sprečavaju takvu mogućnost, spremni su da krenu i nuklearni rat da do toga ne bi došlo, time jasno do znanja svima šalju da su oni velika sila koja je spremna da pod svaku cenu štiti svoju bezbednost. I da to, da li će njihova bezbednost zavisiti od toga da li će Sovjetski savez odobriti Kubu ili neće odobriti da upotrebi nuklearno oružje, da to jednostavno ne može biti za njih merilo. Oni su velika sila. Oni će odlučivati o svojoj bezbednosti. U tome je suština. Međunarodno pravo njih nikada nije interesovalo, niti ih interesuje. Kao što ne interesuje ni jednu veliku silu. I nikada kroz istoriju nije ni interesovalo. Velike sile su uvek poštovale međunarodno pravo isključivo onda kada je ono bilo u skladu sa njihovim nacionalnim interesima. Ako se kosilo sa njihovim nacionalnim interesima, sve velike sile od postanka sveta do danas, i tako će biti i u buduće, će se oglušiti o međunarodno pravo i bit će te koje diktiraju međunarodno pravo. I Rusija je za sebe uzela isto to pravo koje za sebe zadržava i Zapad, smatrajući da su i oni ta velika sila koju ne može sada niko sprečavati da tako nešto sprovede u delo. Tu imamo, kao što sam rekao, bezbednostni aspekt, zašto je za Rusiju bilo važno da pokrene tu specijalnu vojnu operaciju, bar sa njihove tačke gledišta, ovo naravno iznosim sa njihove tačke gledišta, zašto je za njih bilo važno da pokrenu tu specijalnu vojnu operaciju iz bezbednostnih razloga. Kod nas u medijima se neretko pominje taj moment koji možemo čuti da rakete srednjeg i dugog dometa, ukoliko bi Ukrajina postala deo NATO, a NATO bi tu rasporedio rakete srednjeg i dugog dometa i Rusija ne bi mogla da se brani, na što opet ovi drugi kažu to je besmisleno, jer rakete srednjeg i dugog dometa već mogu da rasporede u Poljskoj, mogu da ih rasporede u Litvani, Letoni, Estoni, to nije neka razlika da li su one u Ukrajini ili ovde, kad vidite kartu. Suštinski, kada vidite, ta priča je potpuno bespredmetna. Svaka zemlja se trudi da neprijateljske rakete otera što dalje od svoje teritorije. Ako može da ih otera dalje od Ukrajine, otera će i dalje od Ukrajine. Ako ne može da ih otera, onda ne može da ih otera. U tome je suština. Tako da je to negde nosen samo po sebi. Rusija se osetila dovoljno jaka da nema potrebe uopšte da razmišlja o tome da će neko rasporediti svoje rakete na prostoru sadašnje Ukrajine koje mogu da ugroze njenu nacionalnu bezbednost. U tome je suština. Druga stvar. Imate to pitanje ulaska Ukrajine u NATO, gde mnogi kažu da je ruska specijalna vojna operacija suštinski bila besmislena, jer Ukrajina nikad ne bi ni ušla u NATO. Zašto? Iz dva ključna razloga. Jedan koji ćete čuti uvek u medijima je to što NATO ne može da primi u svoje članstvo po svom statutu, ne može da primi u svoje članstvo zemlju koja nema rešeno, koja ima nerešeno teritorijalno pitanje. Ukrajina zaista ima nerešeno teritorijalno pitanje, to je Krim. Rusi su 2014. stavili Krim pod svoju kontrolu i doveli Ukrajinu u situaciju da ima nerešeno teritorijalno pitanje. Što znači da je zemlje priznaju njenim granicama sa Krimom, zemlje NATO-a, ali pošto je taj deo teritorije pod kontrolom Rusije, Ukrajina samim tim ne može biti u NATO-u, jer bi faktički NATO primio svoje članstvo zemlju koja već ima spor, čime bi se direktno uključio faktički u sukob koji postoji i da zato ne postoji ta šansa. To jeste jedan argument koji se često, jak argument koji se često pominje, da Ukrajina ne bi ni bila u NATO-u. A drugi argument je da je Rusija toliko bliska sa Nemačkom i Francuskom, naročito u Evropi, energetski povezana, ekonomski povezana, da bi te zemlje, da bi izbegle bilo kakvu šansu da dođe do sukoba na starom kontinentu, uvek stavljale veto na bilo kakav pokušaj da Ukrajina uđe u NATO. E sad se vraćamo na ono šta je jedna velika sila. Da li velika sila, bilo koja, može da zavisi od toga da li će NATO ispoštovati svoj statut? Ajde, budimo realni. Ajde da realno sagledamo situaciju. Da li Zapad poštuje pod broj 1 dogovore?
Već smo pomenuli da je postojao usmeni dogovor između Gorbačova i američke strane, Busha, oko toga da se NATO neće širiti na istok, pa se širio, što znači da velika sila ne poštuje nešto što je ne interesuje da poštuje, iz čega nema koristi. Zašto bi sada Rusi verovali da će neko NATO poštovati svoj statut ili da će Francuzi i Britanci, Francuzi i Nemci glasati u skladu sa svojim ekonomskim interesima i protiviti se članstvu NATO? Takve zemlje. Druga stvar, da li Rusija može uopšte da zavisi, da njena nacionalna bezbednost zavisi od toga kako će se opredeliti Francuska i Nemačka? Da li su one spremne da pod svaku cenu stavlje veto ili ne stave veto? To je jako diskutabilno pitanje. Vi stavljate svoju nacionalnu bezbednost na odluku Pariza i Berlina. Da li vaša nacionalna bezbednost zavisi od vas ili od Pariza i Berlina? Ako ste velika sila, zavisi od vas. Ako niste velika sila, onda možete da imate to opravdanje, zavisi od Pariza i Berlina i zavisi od statuta NATO-a. Ponavljam, Rusija se osetila dovoljno jaka da ne mora više da zavisi od bilo koga, već da sama uzme svoju bezbednost u svoje ruke. Ponavljam, Zapadu nije verovala, usmeno. Ponudio je Putin decembru mesecu 2021. znači par meseci pred specijalne vojne operacije, taj čuveni dogovor NATO-a i Rusije o bezbednosti Evrope, sporazum, da se NATO obaveže da se neće širiti na istok i da je Rusija time zadovoljna, da pitanje Ukrajine više neće postavljati suštinski na ovaj način, što je NATO odbio. Ali ja realno kad sagledam tu situaciju, i to je negde bio pokušaj Rusije da se izađe u susret, da se izbegne ova situacija. Zašto? Jer čak i da im je dao formalno NATO, napismeno, garanciju da se neće širiti na istok. A šta im to opet znači? Jer formalno Zapad je imao minske sporazume koje nisu ispoštovali, kada je u pitanju Ukrajina. To su potpisani sporazumi, pa nisu ispoštovani. Mi imamo briselski sporazum iza koga stoji Evropska unija, pa nije ispoštovan. Znači, opet im ta dokumenta suštinski ništa ne znači. Znači, sve se svodi na to da li ste velika sila ili niste. A, ponavljam, Rusija je odlučila da ona jeste velika sila. I zato je odlučila da je dovoljno jaka, da je iscrpela sve druge mogućnosti i da može da se upusti u tu specijalnu vojnu operaciju. I na sve to bi dodao i ovaj drugi moment, to je nacionalno-politički koji je za Rusiju veoma važan. Vladimir Vladimirović Putin je neko ko i tekako žali za raspadom Sovjetskog saveza i nije to krio. Ponavljam, govori o tome da je to raspad istorijske Rusije. Ne samo to. On je neko ko smatra da je onaj čuvena boljševička revolucija nešto što je izrazito štetno bilo po ruske nacionalne interese, što sa zvanične tačke i sa ruske tačke naravno možemo tako posmatrati. Kada uzmete to u obzir, a s obzirom na posledice koje je boljševička revolucija, pa onda i raspad Sovjetskog saveza imalo za ruske nacionalne interese, o čemu sam već sve govorio, onda možete razumeti da je Putin neko ko smatra da je njegov zadatak da ispravi te istorijske greške. I na neki način on je to i pokušao da formuliše kroz svoj projekat ruskog sveta. Znači, on to nije suštinski ni krio. Taj projekat ruskog sveta je ništa drugo do pokušaja da se objedini nekadašnji ruski istorijski prostor ili postsovjetski prostor, a sa ciljem da se na prvom mestu kulturno poveže ta teritorija sa Moskvom, da se onda i ekonomski poveže, ali Boga mi se ne isključuje i bezbednosna i politička povezanost celog tog prostora. Što znači da je to nešto što Rusija smatra svojim dvorištem, svojom interesnom sferom, bivši ili postsovjetski prostor, bivši sovjetski prostor. Kad to uzmete u obzir, onda shvatate da je Vladimir Vladimirović ne samo bio svestan da je ovo pitanje bezbednosti Rusije, već je razmišljao i u tom pravcu da je to možda i poslednji moment za Ukrajinu da ostane u toj sferi ruskog sveta. Zašto to kažem? Jedna stvar se u Ukrajini konstantno dešavala od 2014. godine. To je jedna snažna antiruska kampanja u tom društvu, sa ciljem da se Ukrajina što više odvoji od Rusije i da se usmeri na zapad. Od 2014. od uspostavljanja prozapadne vlasti na tome se konstantno radilo. Rusija se tada nije 2014. upustila u ovu specijalnu vojnu operaciju. Sa današnje tačke, kada posmatramo zašto,
Znam da kada je izbila ta specijalna vojna operacija, svi su tražili opravdanje zašto nisu ranije krenuli u tu akciju. Zašto nisu 2014, zašto su čekali 8 godina. I logično je bilo da su krenuli 2014. onda kada je zemlja bila u rasulu i onda kada ne bi imali ovakav otpor. Oni su Krim zauzeli skoro bez opaljenog metka. Tako se mogla zauzeti cela južna Ukrajina, istočna Ukrajina, sve ono što su smatrali da je proruski deo te zemlje, ali se nije uradilo. Zašto se nije uradilo? Opravdanje je bilo rat u Siriji i može se razumeti. Rat u Siriji je bio da se ne angažuju vojne snage na dva fronta. Drugo opravdanje je bilo i Rusija je morala da razvije svoje moderne raketne sisteme koje sad predstavlja Sarmat, kako se već zovu, ne znam ni sam. I to se može uzeti u obzir, trebalo im još vremena da tu ojačaju, ekonomski da ojačaju zbog sankcija Zapada, i to se može uzeti u obzir, ali sa današnje tačke gledišta to je bila strateški pogrešna odluka. I to je čak i Vladimir Vladimirović priznao u nedavnom svom intervjuu kada je rekao da je to trebalo uraditi ranije. Sada je i on svestan da je to trebalo uraditi ranije. Zašto tada nije uradio? Zato što je očigledno njegovo mišljenje i većine ruske političke elite bilo da je to samo privremena promena vlasti u Kijevu. Nije prvi put da su prozapadne strukture došle na vlast u Kijev 2014. Bile su i ranije. Ali obično oni dođu na vlast, pa onda obećaju narodu da će živeti bolje, evropsku budućnost, pošto ništa ne bude od te evropske budućnosti i boljeg života, oni izgube naredne izbore i vrate se proruske snage. Suštinski Putin je očekivao da će se to ponovo desiti, ali se nije desilo. Jer nove vlasti su prozapadne u Kijevu naučile nešto iz grešaka koje su pravili i ovaj put su čvrsto držali vlast u svojim rukama i bez kompromisno se obračunavali sa svakim koji je pokušavao da ojača ruski uticaj u ukrajinskom društvu. I premlaćivanje opozicionih proruskih lidera i njihovo hapšenje i proterivanje, takve stvari su se jednostavno dešavale. I onog momenta kad je Putin zaključio da svaki dan odlaganja specijalne vojne operacije suštinski je nešto što Ukrajinu gura dalje od ruskog sveta, dalje po zapadni uticaj, da će im biti potpuno izgubljena vremenom, da vreme ne radi za Rusiju, on je suštinski presudio da se to mora sprovesti u delo. I ima još jedna mala stavka za koju smatram da nije nimalo beznačajna, a to je pitanje vojnih vežbi u Ukrajini. Jer možda je, ajde kažem, možda je sve ono što su kod nas mnogi govore tačno. Možda Nemačka nikad ne bi dala dozvolu za Poljska, da Ukrajina uđe u NATO. Možda bi NATO zemlje poštovale svoj statut, pa onda ne bi pustili da Ukrajina uđe u NATO. Ali mislim da su Amerikanci za to našli idealno rešenje. A to je princip vojnih vežbi. Šta to znači? Amerikanci su planirali brojne vojne vežbe sa ukrajinskom stranom, što znači da su oni mogli suštinski da naprave plan, na primjer, o 4 vojne vežbe godišnje na teritoriji Ukrajine, koji će Ukrajina i NATO zemlje raditi zajedno. E sad zamislite, na primjer, treba vam mesec dana da dopremite trupe za vojnu vežbu, mesec dana da lepo se sprovede vojna vežba, da se organizuje, da se sve to analizira i mesec dana ukupno da se sve to trupe opet evakuišu, napuste Ukrajinu. To je otprilike 3 meseca. Ako imate 4 vojne vežbe, to je 12 meseci godišnje. Vi biste de facto, da Ukrajina čak i ne postane formalno član NATO, imali NATO trupe na teritoriji Ukrajine koje će cele godine biti tu, a pod opravdanjem vojne vežbe će se smenjivati na svakih nekoliko meseci, što bi radile i da su članice NATO. Znači, to je nešto što i tekako zabrinjavalo Rusiju, da suštinski će doći u situaciju da će imati NATO instalaciju u svom susedstvu, tu da i ne žele, a da suštinski to ne mogu da spreče. E, to je danas potpuno jasno da je opredelilo Rusiju da se upusti u ovu specijalnu vojnu operaciju. Smatrali su da vreme za njih više ne radi i da svako dalje odlaganje te specijalne vojne operacije za njih će biti katastrofalno. E, sada tu dolazimo do onog momenta što su očigledno imali loše obaveštajne procene i kao što sam u maju mesecu govorio upravo na ovu temu, ovde u Kulturnom centru Novog Sada, tada nisam mogao sa sigurnošću da kažem da li je to isključivo zbog loših vojnih procena ili taktički neuspela ta specijalna vojna operacija prvih dana u punom kapacitetu. Sada sa sigurnošću mogu reći da Rusija suštinski nije ostvarila svoj plan. Plan je bio jednom brzom akcijom izazvati smenu vlasti u Kijevu. To je bila suština. I zato je Vladimir Vladimirović govorio o denacifikaciji, jer je to podrazumevalo smenu vlasti koja je takva u Ukrajini, kako je on to doživljavao. Zato je i kada je počela specijalna vojna operacija pozvao ukrajinsku vojsku da zbaci vlast, ili očekivao da se to desi unutar zemlje.
ali se to nije desilo. I to je njegov veliki propust, jer on dolazi iz obaveštajnog miljeja. On nije smeo sebi da dozvoli suštinski da ima tako lošu bezbednostnu procenu i tako loše obaveštajne podatke. Da se upusti u akciju sa par stotina hiljada vojnika, gde su svi govorili, većina analitičara je govorila da neće doći zbog do te specijalne vojne operacije. Zašto? Pa zato što Rusija nema vojnika za tako nešto. I to je bilo tačno. Ispostavilo se da nema dovoljno vojnika. Ali po pretpostavci ruskog rukovodstva, to je trebao biti samo faktor iznenađenja i vlast je trebala da se uruši sama od sebe. E pa nije se urušila. I to je automatski Rusiju dovelo u situaciju da sa par stotina hiljada vojnika, kada je propao faktor iznenađenja, mora da brani front za koji se govori da je koliko dugačak, od Berlina do Beograda otprilike. Što je nemoguće, neizvodljivo. I nakon prvih obuka i naoružavanja koje su prošli ukrajinski vojnici u zapadnim kampovima, širom Britanije na prvom mestu, Kanade i drugih zemalja, kad su se vratili na jesen prethodne godine, oni su naravno u naletu uspeli da vrate dobar deo teritorije. A Rusi da bi branili prostor, morali su da napuste i prostor oko Kijeva. I nakon toga, ono što je sada potpuno jasno, i mislim da oko čega zaista ne možemo imati dilemu, da niko više ne može da dovede u pitanje to da ovaj rat je sada rat u punom kapacitetu i kako stvari stoje, neće se lako završiti. I veoma je moguće da će trajati godinama. Jer da biste imali mirno rešenje, za to treba da postoji volja, u ovom trenutku jednostavno ne postoji volja. A ni jedna strana u ovom trenutku nema dovoljno snage da, ni jedna strana, zapadna i ukrajinska, s jedne, neću reći samo ukrajinska, a s druge strane ruska, da ovaj rat reši nekom brzom vojnom akcijom. I bez obzira na mobilizaciju ruskih trupa, ako je tačno da je mobilisano dodatnih pola miliona ljudi, a pretpostavljamo da jeste, ni to suštinski nije dovoljno da se reši ishod ovog rata. Što znači da nas očekuje produžavanje ovog sukoba. Treba u startu isključiti bilo kakve dogovore ruske i ukrajinske strane. Nezavisno od Zapada, jer to je sada apsolutno nemoguće. I sad je to potpuno jasno. Ukrajinska vlast je potpuno zavisna od Zapada i usklađivaće svoje interese sa Zapadom. Ako Zapad bude zahtevao neku vrstu mira i dogovora s Rusijom, to će se desiti, ako ne bude zahtevao, to se suštinski ne može desiti. Sem toga i raspoloženje kod Ukrajinaca je tako da oni ne žele više bilo kakvo pomirenje, već žele da vrate sve teritorije koje su pod njihovom nekada bili kontrolom, sve te oblasti, Donbas i Zaporožje i Herson, jednostavno, to je za njih imperativno. Naravno, nakon ohrabrenja koje su dobili u jesen prethodne godine i uspeha koje su ostvarili, oni definitivno neće odustati. S druge strane, Zapad nema razloga da odustane. Oni ne ginu, ginu dobrovoljci koji su kupljeni na Zapadu ili plaćenici, a suštinski grine ukrajinski narod. Jaz između Rusa i Ukrajinaca je sve dublji što njima opet odgovara. A sa treće strane, iscrpljuju na taj način Rusiju i nadaju se da će konačno na taj način izazvati ono što je njihov primarni cilj u ovom ratu, a to je vojnim putem iscrpeti potencijale Rusije i vojne i ekonomske, sankcijama ekonomski slomiti Rusiju, samim tim izazvati haos i nered u Rusiji i samim tim izazvati krizu vlasti, ako je moguće rušenje vlasti iznutra i opšti haos u toj zemlji. To je recept koji su već probali i uspeli da sprovedu kroz rusku revoluciju, februarsku, kasnije oktobarsku, znači nije nešto što se već nije dešavalo. Oni primenjuju samo princip koji su ranije primenjivali. Tako da očekivati da će Zapad igrati neku mirotvornu ulogu u celoj ovoj priči je iluzorno. Uostalom, ja kada sam u maju mesecu prošle godine govorio o ovoj temi, ja sam započeo priču sa prvom ozbiljnom mirovnom inicijativom koja je tada postojala, koju je pokrenuo Henry Kissinger, ugledni svetski diplomat, američki diplomat u stvari, ali ugledan svuda u svetu, i u Rusiji, i u Evropi, i u Americi. Čovek od 99. ove godine će napuniti 100 godina, ja mislim, ako nije već napunio, koji je tada rekao, te po mojom mišljenju ključne reči, da ako se tu rat ne zaustavi, da on samo ide dalje u katastrofu i da će to uvući možda i celo čovečanstvo u katastrofu. I on je tad predložio da se ide na mirovno rešenje, da Rusija ne sme biti poražena u tom ratu, jer će taj poraz gurnuti u naruče Kine,
a on je neko ko je u vreme kada je bio državni sekretar u Sjedinjenim državama radio na razbijanju Sovjetsko-Kineskog saveza, zna da je to štetno za zapadne interese, već da treba praviti dogovor tako da Ukrajina mora izaći u susret Rusiji da bi možda odricanje od nekih teritorija bilo rešenje za tu krizu. To je naravno dočekano na nož na zapadu, kao pokušaj da se Ukrajina natera na kapitulaciju. On je tada bio bukvalno u jednom delu medija, iako se radi o uglednom diplomati, ponavljam, i na istoku i na zapadu, linčovan skoro. Ali je to bio glas razuma u datim okolnostima. Danas vi imate i to Henry Kissingera, koji je u januaru mesecu, ako se ne varam, na ovom skupu u Davosu govorio o ratu u Ukrajini, a rekao i ni manje ni više nego da je promenio svoje mišljenje i da Ukrajina, ranije govorio, treba da bude neutralna zemlja. Kaže, sad smatra da Ukrajina treba da bude deo NATO. Znači, čovek koji je imao negde ublaženiji stav, sad je i on prešao na stranu oni koji su jastrebovi. Zašto to kažem? Ako Ukrajina treba da bude deo NATO-a, onda je jasno da to Rusija ne može da prihvati. Onda je jasno da se sukob mora nastaviti. A kad na sve to dodate da su u tom februaru i martu prethodne godine, kad je operacija počela, Nemci i drugi slali za početak prvo šlemove i čizme. A onda je posle par meseci odlučeno da će slati protivvazdušnu odbranu, jer to je defanzivno oružje, to je bilo opravdanje. Pa onda je može i haubice i granate za haubice, ali haubice mogu da se, jel te, koriste prevashodno za odbranu. Pa onda višecevne raketne bacače, ali ne prevelikog dometa, jel to je za odbranu. Da bi se danas govorilo o slanju tenkova, koje nikako ne možete reći da je samo za odbranu, jer tenk nije oružje samo za odbranu. I ne samo to, nego govori se o slanju aviona i slanju ni manje ni više nego raketa srednjeg dometa. Što znači da bi Ukrajina iz Harkova imala mogućnost da gađa i Moskvu. Ako imate tu inerciju koja ovaj sukob gura u totalni rat, u koji će se i Zapad uključiti, a Zapad se bukvalno na ovaj način, možemo reći, sve dublje involvira u taj sukob, on ga vodi i ekonomski i medijski na sve načine, obaveštajno, vodi protiv Rusije ovaj rat, vodi Zapad, ali suštinski ne vodi ga još uvek direktno oružjem, najdirektnije. Ali na korak smo da pređe se i ta granica. E, to je sada realna situacija. I zato možemo slobodno reći da u ovom trenutku ono što vidimo da se kraj ovom sukobu ne nazire i da jedino što se nazire to je mogućnost da on poprimi šire razmere, što je nažalost tragično i može biti tragično, tragično za sve. I sve će to naravno ostaviti dalekosežne posledice po Rusiju. I to ću naravno za sam kraj navesti i elaborirati. Posledice po Rusiju ovog rata će svakako biti velike. Možda i istorijske epohalne, uzmite kako god to hoćete. U prvi mah se negde i Zapad računao da će ekonomski slomiti Rusiju. To je bila njihova pretpostavka. Ekonomski će slomiti Rusiju merama, sankcijama koje su preduzete. Sankcije su zaista bile oštre, međutim Rusija nije slomljena. Zašto Rusija nije slomljena tim sankcijama? Isključivo zbog toga što je struktura ruske privrede, zemlja je sama takva po sebi, da se ovakvim sankcijama ne može brzo slomiti. Jednostavno, ono što Rusija izvozi, što prodaje u svet, to je potrebno svetu i ne može se toga tek tako odreći. Tu pre svega mislim na ruske energente. U tome je cela suština. Samim tim, ta ideja o brzom slamanju Rusije sankcijama nije dala rezultate. I vi sada vidite, procena negde stručnjaka međunarodnih zapadnih je bila da će Rusija imati ekonomski pad 2,3%, ako se ne varam, u ovoj godini. Poslednje procene govore da Rusija verovatno imati rast ove godine ekonomski. Što znači da neće doći do tog ekonomskog slamanja Rusije. Naravno, to ne znači da je Zapad odustao od sankcija. Oni računaju na dugoročni efekat sankcija. I sada su promenili retoriku. Sada više nije kratkoročni efekat sankcija na Rusiju, već se očekuje dugoročni efekat. Taj dugoročni efekat će svakako biti. Zašto? Jer postoje te visoke tehnologije koje su važne i za Rusiju i za sve su važne. Ti mikročipovi koji su jednostavno neophodni i za sofisticirane rakete, za ratnu tehnologiju, ali i za automobile, za bilo šta što proizvodite. Rusija nije neko ko može da se podiči, da se time, da je ovladala tom tehnologijom. Realno, na prvom mestu tu je Tajvan, Sjedinjene Američke Države, Kina, mislim čak i Holandija, da su to zemlje koje se time najviše bave. I tu će svakako Zapad pokušati da uskrati tehnologiju Rusiji i na taj način da uspori njen razvoj, kako računaju, čak i decenijama da uspori razvoj Rusije. Da li će u tome uspeti, to uopšte nisam siguran, ili će na kraju taj transfer tehnologija možda ići preko neke druge zemlje,
ne bih tu isključio ni Kinu u potpunosti, iako se Kina danas trudi da maksimalno ne bude podvedena pod to kršenje sankcija, zapadnih sankcija Rusiji, ali u svakom slučaju imate Iran koji je bio pod sankcijama Zapada, pa vidimo da nije ostao bez tih sofisticiranih tehnologija koje koristi na kraju krajeva i taj Zapad. Ima način da se do njih dođe. S druge strane, mislim da Rusi verovatno imaju i naučnog kapaciteta da mogu da prevaziđu taj problem na taj način što će sami krenuti da proizvode. Sirovine imaju, a sa druge strane ne treba zanemariti ni da te sirovine koje su neophodne za proizvodnju tih mikročipova takođe se nalaze u Rusiji, tako da će tu do nekog transfera svakako doći. S druge strane, ono što, znači, u šta se Zapad u ovom trenutku možda najviše uzda, to su sankcije na naftu. Za Rusiju je nafta mnogo važnija od gasa. Nafta je nešto što je njima ključno u celoj ovoj priči. Dobar deo budžeta se popunjava zahvaljujući od prodaje ruske nafte. Ja mislim da je Rusija treći izvoznik nafte u svetu iza Saudijske Arabije i Sjedinjenih Američkih Država. I ono što je bila želja Zapada je da natera druge proizvođače da podignu svoju proizvodnju i da na taj način neutrališu Rusiju. Ključna je tu bila Saudijska Arabija koja suštinski nije prihvatila da se obaveže na tako nešto. Oni su rekli da mogu podići proizvodnju do 3 miliona barela, što nije dovoljno, ali može zameniti značajan deo ruske nafte na tržištu. Ne svu, ali značajan deo. Ali oni to su onako formulisali do 3 miliona. Znači, može biti i 2, može biti i milion, može biti i 3 miliona. S druge strane, niko ne garantuje da Saudijska Arabija neće istovremeno voziti onda rusku naftu, prodavati svoju i tvrditi da ta nafta ide u stvari, da je to njihova, a da nije ruska. Te stvari se naravno mogu otkriti, ali ono što jeste činjenica da to mnoge zemlje u svetu danas rade. I vi vidite da neke zemlje koje nemaju naftu postali su ogromni izvoznici nafte, dizela, naročito. To je zato što se to obilato koristi kao sredstvo trgovine. Naravno, Zapad računa da će to oboriti cenu ruske nafte, pa će im bar tako naneti štetu i to može biti efektivna šteta koju će Rusija trpeti, ali ono što jeste činjenica da i to ne može Rusiju baciti na kolena. Ne može to isključiti potpuno iz ekonomskog života, jer na kraju krajeva Rusija je jedna od retkih zemalja koje su ekonomski samoodržive. Ono što verujem da je jedino upitno u ovom trenutku koliko će Rusiji trebati vremena da prevaziđe sve te probleme, da se preorijentiše na drugi način, na druga tržišta i da tu nađe svoj prostor. I naravno, pored ovih ekonomskih posledica koje će po Rusiju, ponavljam, biti značajne, važne su i geopolitičke posledice. Ono što je sad potpuno jasno da će Evropa za naredne godine, možda i decenije, biti zatvorena za Rusiju, da tu zaista pada ta gvozdena zavesa i u ovom trenutku jedino oko čega Rusija se bori, to je da vidimo gde će biti ta granica između Rusije i Zapada. A ta granica se trenutno određuje u Ukrajini. I narednih godina ćemo u stvari najviše o tome svedočiti. Ono što je za Rusiju u svakom slučaju ključna poenta, to je da u narednom periodu oni će morati tražiti ili težiti jednoj velikoj preorijentaciji svoje industrije, svoje privrede i svoje geopolitike sa starog kontinenta gde su vekovima bili fokusirani na neke druge delove sveta. Nema sumnje da će sva ova dešavanja gurnuti Rusiju bliže Kini i da ono što za sada možemo sa sigurnošću reći kao geopolitičku veliku posledicu ovog rata, to je da imamo jedan blok novi u svetu, da je svet definitivno više polaran, da imamo jedan blok u svetu, to je zapadni politički blok okupljen oko SAD-a, to su njihovi evropski saveznici, Koreja, Južna, Japan, Australija, te zemlje, dok sa druge strane još nemamo jasnu sliku hoćemo imati drugi blok ili ćemo imati drugih više blokova. Ukoliko u narednom periodu dođe do približavanja Kine i Rusije, onda možemo očekivati formiranje neke vrste zajedničkog bloka, što mi negde deluje manje, verovatno Rusija je i dalje zemlja koja veruje da može da igra ulogu globalne sile u punom kapacitetu, tako da će oni pokušati da to vezivanje u Kinu bude što manje, dok s druge strane Kina je zemlja koja, i to moramo uzeti u obzir, jako teško spremna da se obaveže nekim savezništima i ugovorima sa bilo kojom zemljom, a pogotovo u ovom trenutku s Rusijom zbog bliskosti koje ima Kina sa Zapadom, naročito ekonomske povezanosti. Tako da u tom smeru možemo očekivati dalji razvoj dešavanja kada je u pitanju ruska geopolitička pozicija, tvrda granica na Zapadu
i potraga Rusije za novom pozicijom u svetu i novim prostorima gde će demonstrirati ili manifestovati svoju silu. Pre svega mislim da je to Afrika na prvom mestu i to već vidimo u Zapadnoj Africi gde je Rusija i tekako involvirana u sukobe i dešavanja. Oni od svoje uloge velike sile ne mogu tek tako odustati. Ja vam se sada zahvaljujem na pažnji, naravno pozivam vas da i dalje pratite Kulturni centar Novog Sada i tribine koje realizujemo. Hvala vam.